Uh, ok, uh, zamolio bih vas da uzmete program. Otvorite vaš program i pronađite tamo jedno srce, crveno srce. Centar crkve je crkva koja ima puno iznenađenja. Evo jednog iznenađenja za vas koje će se odigrati 14. februara na dan Svetog Trifuna ili Svetog Valentina, kako god hoćete. Ili, sekularno da ga nazovemo, dan zaljubljenih. Ovo je pozivnica koju možete vi uzeti ove ovaj pozivnice za vas ili je možete nekome dati. Ako želite da i vi dođete i još nekog pozovete, mi imamo još ovih pozivnica, na kraju na izlazu na infopultu zatražite, pozovite prijatelje. Ovde neću vam sad čitati se nalaze informacije kako da se prijavite, ali pravimo jedno interesantno veče romantike i zabave u centar crkve. Za sve parove i za sve one koji nemaju para, ali možda Bog baš to veće želi da te upozna s nekim. Tako da dođite. Nemoj reći, ja nisam oženjen ili kogod želi, slobodno dođite. Imaćemo ovde jedan drugačiji razmeštaj, bit će stolovi kao u jednom lepom restoranu, bit će fina klopa, bit će igara, spremili smo neke lepe nagrade. Cilj nam je da ljudi se ohrabe. Slađi, ja ćemo imati jedno kratko predavanje, 15 minuta o interesantnoj statistici u braku. Govorit ćemo o deci, tako da bit će interesantno Neću sad sve da otkrivam šta će se dešavati, ali eto, pozivam vas da dođete. A sad u istom ovom programu vas molim da otvorite i izvadite ove beleške za propoved. Želo bi da večeras stvarno iskoristim priliku da vas naučim nešto. Ovo neće biti klasična propoved u smislu pripričavanja biblijskih stihova i traženja određenog konteksta. Ovo će biti lekcija koju verujem da Bog želi da nas sve nauči. I kada kažem želim da vas naučim neku lekciju, u stvari ja želim samo da budem posrednik između Boga i onoga što ima da kaže vama i meni dok vam budem govorio. Tako da ovo nije Danko profesor, već je Danko Boži sluga koji u poniznosti, u milosti Boži želi da večeras vam pomogne da naučite važne biblijske istine. Niko od nas nije savršen. Ne postoji savršen čovek Ne postoji savršena žena, ne postoji čak ni savršeno dete. Svako od nas, kao da je predodređen za grešku, se slažete sa mnom. Ako analiziramo svoj život, vidjet ćemo da postoje promaše u životu. Postoje stvari zbog kojih nam je žao. Postoje i dobre stvari u našem životu. Postoje neverovatni blagostvi, postoje velike radosti, postoje ogromni uspesi. Nije život samo patnji bol, nije život samo promaše za promašen. Postoje i jako dobre stvari za koje trebamo biti zahvalni Bogu kao što zahvaljujemo Bogu za dobre stvari, za blagostno u našem životu, trebamo da naučimo da zahvaljujemo Bogu i za promaše koje radimo. Zašto? Otkriće nam Bog večera zašto je to važno. I ja bih želeo da ovu propojed podelim u tri celine i da te tri celine budu u stvari odgovor na tri važna pitanja. Šta se dešava kada ti ja napravimo promaše u životu? Šta se dešava kada pogrešimo? Prvo, zašto to radimo? Šta Bog kaže o tome? Kako se Bog osjeća kada to radimo? Pa evo, šta prouzrokuje greške u našem životu? Imate ovde naslov i u piše tri stvari u kojima je Petar pogrešio. Čuli ste za ono najbolje učiti na tuđim greškama. E, Bog nam je toliko milosti večeras da želi da nam pokaže na Petrovom primeru gde je on pogrešio. Šta je njega dovelo do greške u životu, a vidjet ćete, To je ista stvar, odnosno iste stvari koje i ti i ja radimo. Šta uzrukuje greške u našem životu? Pod broj 1 možete zapisati, precenjujemo svoje mogućnosti. Precenjujemo, ne procenjujemo, nego precenjujemo. Mislimo da možemo više nego što stvarno možemo. Mislimo da smo hrabri nego što stvarno jesmo. Mislimo da smo pametni nego što stvarno jesmo. Mislimo da smo jači nego što stvarno jesmo. Isus je bio sa svojim učenicima i spremao se za cilj, svrhu svog dolaska na ovu zemlju. A to je bilo da da svoj život na krstu za nas. I u takvom kontekstu On sedi sa svojim apostolima, razgovara sa njima i izgovara neverovatne reči. U Mateju 26, od 31 do 35, slušajte šta je Isus rekao apostolima. Tada im Isus reče, svi ćete se noće su mene sablazniti, jer zapisano je, udariću pastira i ovce iz stada će se raštrkati, ali posle svog vaskrsenja otići ću pred vama u Galileju. I evo ga Petar. Kaže, Petar, ako se i svi sablazna tebe, ja se nikad neću sablazniti. U svetom pismu ovde stoji jedan znak uzvika, kao što i ovde vidite. Kao da je lupio šakom u stoji i rekao, Isuse, nema šanse, ja to neću sebi dozvoliti. Petar, uvijek trče pred rudom. Istinu ti kažem, reče mu Isus, još noćas, ne sutra, ne preko sutra, neka te stignu nevolje, još noćas, za par sati, pre nego što se Petar oglasi, ti ćeš me se tri puta odreći. Petar mu reče, ako treba i da umrem s tobom, kao da mu nije bilo dosta, on nastavlja, ako treba i da umrem s tobom, neću te se odreći. I onda, ostali apostoli, kad vidi, vidi ovaj Petar kako je lud, oni kažu, tako rekoš i svi učenici. Isus, ako treba, mi ćemo s tobom i umreti. Svi znate šta se desilo. Svi znate da su se svi razbežali. Recept za grešku. Precenili su sebe. Precenili su svoju veru. Precenili su svoju hrabrost. Mislili su o sebi više nego što jesu. Ljudi, to se i nama dešava. Kada napraviš grešku u životu, jedan od ključnih razloga je da si precenio svoje mogućnosti. U biznisu doživiš neki neuspeh, doživiš neku lošu investiciju, doživiš neki krah, vrlo često je razlog, precenio si svoje mogućnosti. U sportu, pogledajte gomilu sportista koji su uništili svoje karijere jer su precenili svoje mogućnosti, preforsirali svoje telo. Brak, porodica, često puta pravimo greške jer precenjujemo sebe mislimo da možemo sami, mislimo da smo dovoljno mudri i pametni, izguraću ja ovo, pregrmeću ja ovo. To je dovelo do problema. Precenjujemo sebe podcenjujući druge. Koliko puta vam se desilo da ste čuli za nekoga da je napravio neku katastrofu, neku lošu stvar ili svojim očima videli neko koje je glupost napravio? Koja vam prva misla padne na pamet? Evo ja ću biti iskren šta meni padne na pamet. Ja nikada sebi neću dozvoliti ovakvu glupost. To meni nikada ne može da se desi. Ja sam potpuno drugačiji. To je opasnost koja te može dovesti da napriš isti, ako ne i gori propust. Apostol Petar u 1. Korinčinima 10.12 kaže Zato ko misli da čvrsto stoji, Onaj ko je siguran u sebi, ko kaže, a, meni se ovo ne može desiti. Kaže, zato ko misli da čvrsta stoji, neka pazi da ne padne. Svakome može da se dogodi da pogreši. Pa i tebi i meni. Druga stvar šta prouzorkuje grešku u našem životu jeste da se bojimo neodobravanja drugih ljudi. Bojimo se da nećemo biti prihvaćeni bojimo se da nas ljudi neće tapšati po leđima i ramenima i reći bravo Danko. I onda sve radimo da bi zadovoljili ljude. To je još jedan recept za greško. U Mateju 26, 58 stih i kasnije 69 i 70 čitamo šta se desilo nakon što Isus rekao Petru vidi noće ćeš se odreći. Dok peto ne zakukuriče, tri puta ćeš to uraditi. Pogledajte šta Matej je zapisao svom izveštaju. A Petar je na odstojanju išao za Isusom. Dakle, Isus je već bio uhapšen, rulja je došla po njega i sad ga vode, negde ga vode, unutar Jerusalima. I kaže, Petar je na odstojanju išao za Isusom. Ovdje ću zastati. Da li ti si hrišćanin koji sledi Isusa na odstojanju? Koji nisi uz Isusa, koji ne hodaš u njegovim stopama? Znate, dok su Petar i apostoli hodali sa Isusom, dok su hranili sa Isusom pet ljudi, pa posle četiri ljudi, činili čuda, videli kako Isus podiže iz mrtvih, oni su bili rame uz rame uz njega. Imamo jedan događaj, kad je žena pokušala da se probije do Isusa, nije mogla. Apostoli su bili kao ono bodyguard, kao telohranitelji oko njega. Toliko su bili blizu, da svi vide, mi smo Isusovi apostoli. U ovoj situaciji Petar, Kaže ovde, na odstojanju išao za Isusa. Recep za grešku. Ne možeš biti hrišijan na odstojanju. Ne možeš biti hrišijan koji nije sto posto sa Isusom. Ili si sa njim, ili si protiv njega. Ne postoji između. Sve do prvosveštenikovog dvorišta Petar je išao na odstojanju pa uđe unutra i sede sa slugama da vidi šta će se dogoditi. Evo još jedna slika današnjih hrišćana. Neću baš da se eksponiram, prvo da vidim šta će biti. Pa ako ispadne dobro, ej, tu sam i ja i i Danko je moj pastor. Ali ako Danko odvali neku glupost, nema veze, ja sam ovde slučajno došao. On me zvao, nisam ja. Da vidi šta će se desiti. I kaže, priđe mu jedna sluškinja i reče, ti si bio sa Isusom, Galilejicim, ali on pred svima poreče rekavši, ne znam o čemu govoriš. Ako nisi sa Isusom, protiv njega si, ne postoji sredina. Petar je sledio Isusa sa distance. Petar je čekao da vidi šta će se dogoditi. Kad je došla kušnja, kad je došla prva situacija u kojoj je njegova vera na ispitu, on pada on pada nosem pravo na patos bez ruku i kaže ne. Ne znam o čemu govoriš. Ljudi, kad dođu kušnje u tvoj moj život, kada si na ivici da napraviš grešku, kada si na ivici da pogrešiš, ako ne stojiš uz Isusa, padaš sto posto. Ne postoji šansa, ni jedan mali promil da ćeš se izvući, da ćeš pobediti iskušenje, da kažeš, ej, ali imam ja rešenje za ovu situaciju. Ako te Isus ne drži, padaš. Ići ćeš iz greške u grešku. Najveća zabloda koju Sotona želi da kaže čoveku, pa i hrišćanima koji se kunu u svoju veru, je da ti kaže, I vidi, ovo možeš i bez Boga. Ovo možeš i ti sam da skontaš svojom glavom. Ovo možeš i ti da prokljuviš. Ili si sto posto uz Isusa, ili uopšte nisi uz njega. Petar nije bio i pao je. Ali pazite, zbog čega je Petar pao? Zato što mu je bilo važnije mišljenje drugih ljudi. Tri godine je proveo sa Isusom. Tri godine je gledao čuda. Tri godine je ono slušao Isuse kako ga smiruje, polako, pusti se Petar. Nemoj, setim se uvek ovog filma, Lepa sela, lepo gore. Ako je. Ne, u kafani složna braća, kada onaj masira kecmana, smiri se kecmane, kad mu ma masira glavu. Tri godine je izgrađivao, tri godine je učio ga korak po korak kako da postane čovjek od integriteta, da ima izgrađen karakter, da ne bude impulsivan, naprasit. I onda sve pada u vodu, zato što neka žena koju ni ne poznaje, koju prvi put vidi u životu, u jednom mu kaže, ej, pa i ti si bio s tim Isusom. Šta se dešava sa tobom i sa mnom? Kada nam postaje važnije mišljenje drugih, nego važnije mišljenje da nam bude Božije. Šta se dešava to tebi i meni, kada odjednom nam je važnije šta tamo neko misli u odnosu na ono što Bog misli? Ja ću vam reći šta se dešava. Padamo. Gubimo tlo pod nogama. Ne znamo ko smo. Ne znamo šta smo. Ne znamo koja nam je svrha. Petro je odjednom postalo važnije mišljenje potpunih stranaca. Ali postoji odgovor zašto je Petro ovo bilo važno. I postoji odgovor zašto tebi je nekada važnije mišljenje drugih ljudi. Zato što uvek postoji neka rana iz prošlosti. Uvek postoji, neko mi se podsmevao, neko me ugovaro iza leđa, ja, to je onaj sektaš, pusti ga. Neko me čak možda i fizički napao. Neko me je opsovao i bojimo se da se to ne ponovi. Mislim da razumete o čemu pričam. Bojimo se da nas se ponovo ne desi, da nas ljudi odbace zato što smo iskreni vernici, zato što smo drugačiji. Jedini način da pobediš ovaj strah jedini način da ta rana zaceli u, svom, u tvom srcu jeste da život predeš Bogu i da kažeš, Bože, ovu ranu ne može izlečiti ni jedan čovek, ovu ranu ne mogu ja izlečiti, možeš samo ti. Strah od odobravanja drugih ljudi ili neodobravanja, jedino Bog može da izgoni iz tvog života. To ne mogu čak ni ja. To ne može ni tvoj muž, tvoja žena, tvoj najbolji drugar. To može samo Bog. On ima jedini prave reči, utehe, koji će pomoći svakome ovde pojedinačno od nas. Tačno tamo gde nam treba pomoć. Šta je grešku? Bojimo se neodobravanja drugih ljudi. U poslovicama 29, u 25. stihu Mudri Solomon je zapisao sledeće. Strah čoveku postavlja zamku. Strah od odbacivanja, strah od odbijanja, strah od sramote. Postavlja čovek u zamku. Znate šta to znači? Pitanje časa, trenutka, kada će se one medveđe, one kljuse, zatvoriti i ščepatiti. Ako se uzda u gospoda, sačuvat će se. Ja vam jednu stvar mogu obećati. Neću posustati, neću odustati da kad god imam prilike, da li sa ove propovedonice ili kada sedimo na kafi ili kada se vidimo na ulici ili kada se vidimo na nekom slavlju, da vam govorim da jedino pouzdanje u Boga može tvoj i moj život učiniti sigurnim. Do sadi ću vam govoreći ovo. Može će mi neki od vas reći, dobro Danko, znam šta ćeš reći, ali ja ću to ponovo reći. Rešenje za tvoj problem je pouzdanje u Boga potpuno. Ne postoji ništa druga. Treća stvar koja pruzrukuje grešku u našem životu jeste govorimo bez razmišljanja. Dakle, precenjujemo svoje mogućnosti, bojimo se neodobravanja drugih ljudi i kao da to nije dovoljno, ono što se najčešće dešava, momci nemojte mi zameriti, ali posebno muškarcima u ovom vremenu u kom živimo, govorimo bez razmišljanja. Ste čuli iz izreku, pamet mu je brža, ne, Jezik nam je brži od pameti. Ova izreka je za mene, pamet mu je brži od jezika. Ali... <laughs> Mislim, vidjeli ste iz priloženo. Čuli ste za tu izreku? Jezik mu je brži od pameti. Prvo će reći, prvo će odreagovati, a onda će da razmiže. Pa čekaj, ja sam u pravu. Pa da li sam ga povredio? Da li sam trebao to da kažem? Da li sam morao to da kažem? Petar je bio brzo U Matiju 26, čitamo dalje, kaže, kada je izašao Petar u prednje dvorište, ugleda ga jedna druga, sa druga žena, i kaže, reče onima koji su tamo stajali, ova je bio sa Isusom na A Petar to opet poreče, zaklevši se, ne poznajem tog čoveka. Malo kasnije, oni koji su tamo stajali, priđeše Petru i rekoše, pa ste koji maler, o toliko mase opet njemu neko dolazi i kaže, ti si zaista jedan od njih. K'o od nas voli da čuje, ej, to je jedan od njih. Ti si jedan od njih. Malo budi neprijatnost, joj, samo da ja ne budem neki izopšteni. Ovdje dolaze Petar kaže, ti si jedan od njih. Ti si jedan od tih novoveraca. Ti si jedan od tih koji nešto drugačije izmišljaju. Slušajte šta je Petar odgovorio. Kaže, ti si zaista jedan od njih, odajete govor. A on počne na sebe da priziva prokledstvo. U nekim prevodima Biblije kaže, počinje da psuje. Apostol Petar priziva prokledstvo na sebe. Počinje da psuje, počinje da menja govor. Oni kažu, ti si jedan od njih, odajete govor. I šta Petar radi? Počinje da, da kune, da proklinje, da psuje, da bi bio kao i svi ostali da se ne bi razlikovao. I najzad po treći put kaže, ne poznajem tog čoveka. I istog časa oglasi se petao. Kada nas pritisne nevolja, kada nas pritisne neka teškoća, kada dođe ispred nas, ne reši problem, kao ogroman zid, mi prvo što uradimo, pokušamo da svojim rešenjem nađemo izlaz. Pokušamo svojim rečima da se izvučemo, pokušamo svojim žestokim, ubeđivačkim govorom da dokažemo da smo u pravu. Ali vrlo često to nije tako. Kada nas uhvati panika, mi zaboravimo kosmo. Kada nam strah je srce, kada nam strah okoje misli, mi zaboravimo kosmo. Počinjemo da govorimo gluposti, počinjemo da radimo gluposti. Počinjemo da lažemo, počinjemo da ogovaramo, počinjemo da kunemo, da psujemo. Jer zaboravljamo kosmo. U Jakovljevoj poslanici apostol Jakov kaže tako je jezik, mali ud, ali se hvali velikim stvarima. Mala vatra zapali veliku šumu, a i jezik. Slušajte sad ovo dobro. A i jezik je vatra svet nepravde među našim udovima. On celo telo kalja i od pakla potpaljen pali ceo tog života. Ako nečemu treba da vodiš računa, treba da vodiš računa o svom jeziku. Svojim rečima možeš da ubiješ i svojim rečima možeš da oživiš nekoga. Bog je rečju stvorio svetu. Bog je izgovorio i stvari su nastajale. Toliko je moćna, moćna reč. Roditelji, svi koji imate decu, možete ih tući s čime god vam padne na pamet. Mislim, ovo je figurativno, pošto snimamo ovo za YouTube. <laughs> Možete ih tući kajše, možete izmišljati kazne, možete, na u staro vreme, hvala Bogu nisam baš toliko stari, mislim vi koji se sećate niste ni vi, ali bilo ono klečiš na kukuruzu. Mi smo imali nastavnika istorije koji nas je terao, samo kad nešto pogreže, kaže izaberi kocku, imali smo one laminatne kocke u učionici. I onda stanete u kocku i on ima neki štap, malo ti kolen ovako i ovako stojiš do kraja časa. I onda kad kreneš da se drhti, da drhtiš, on kaže još malo niže, Možete izmisliti koju god hoćete kaznu. A znate šta vašem detetu najteže pada? Vaša gruba reč. Vaš prekor. Pa ponekad čak i mržnja. Da li znate kako roditelji lako deci govore kretenu, idiote, da ne počnem sad kao Petar da psujem, razne reči, glupanderu, Stoput sam ti rekao, debeli, klempavi, čupavi, ćelavi, kako god hoćete. Nekad nam je to i smešno, pa pomali simpatično. Znači on razmišlja, čekaj, ako si mu ti otac, a on je kreten, to decu ubija. Kada naš jezik je brži od pameti, tada pratiš Boga sa distance. Tada Bogu okrećeš leđa. Muževi žene, ne moram da vam govorim da najveći problem u vašem braku nastaje kada vaše reči, jedan prema drugome, prestaju da budu reči podrške i ljubavi, a poslane da budu reči krivnje, osude, takmičenja. Govorimo bez razmišljanja. Tri stvari koje prouzrokuju greške u našem životu. Evo sada tri stvari koje treba da uredim kada pogrešim. Znači, šta treba da uradiš kada pogrešiš? Tri stvari u kojima je Petar dobro postupio. Isti događaj u pitanju. Ima i nečeg dobroga. Pod broj jedan, tuguj. Kada napraviš grešku, kada počiniš greh, kada shvatiš šta si uradio, tuguj. Sasvim je normalno da tuguješ. Nemoj se izgovarati, nemoj pokušavati da nađeš opravdanje. To te samo gura još više. Tuguj, priznaj da si pogrešio. I ljudi, reći ću vam istinu, greh boli. Greh je Isusa odve u smrt. Greh mnoge ljude dan danas vodi u smrt. Greh nije igračka, greh nije bezazlen. Znate, mi danas gledamo televiziju, gledamo gomilu ovih, ne znam ni kako da ih nazovem, šovova i emisija. Greh se predstavlja kao nešto zabavno. Greh se predstavlja kao nešto simpatično, nešto smešno, nešto urnebesno. Znate šta Biblija kaže da je greh? Smrt. Znate šta Biblija još kaže da je greh? Grozota. Greh nikada nije lep. Samo što je djavo našao odličan način da greh predstavi kao zabavu. Kada počiniš greh, normalno je da tuguješ. Normalno je da ti bude žao. Ako ne tuguješ i nije ti žao, na lošem si putu. U 75. stihu Mateo poglavlje 26 kaže i Petar se seti reči koje je Isus izrekao. Ovo je bilo odmah čim je čuo petla. Setio se reči koje je Isus izrekao. Pre nego što se petao oglasi, ti ćeš me se triput odreći. Pa izađe napolje i gorko zaplaka. Gledao sam Božje čuda. Gledao sam Isusa koji hoda po vodi. Čak sam i s njim hodao. Gledao sam Isusa kako podiže ljudi iz mrtvih. Slušao sam neverovatne govore. Moj život se promenio i sada sam zbog neke grupe stranaca, zbog nekog straha, u jednoj sekundi sve odbacio. Ovo su vjerovatno bile misli koje su Petra slomile u potpunosti. Petar više ne interesuje šta će ljudi oko njega reći. Petar više ne interesuje šta će se desiti, da ostane, da vidi, a možda se sve preokrene. Kaže da je izašao napolje i gorko zaplakao. Ako imaš greh, ako te nešto proganje i muči, Kad ti izađeš odavde, kad dodeš kući, kad te niko ne vidi, zaplači gorko nad svojim grehom. Normalno je da tuguješ. Đavo uvek dođe sa idejom da greh nije straš. Uvek dođe i kaže, ma daj, pa to je sitnica, to je samo jedna mala laž. Znaš, pa to je samo jedna mala prevarica. Pa to je samo jedno malo zakidanje, pa vidi svako to radi. Djevo dođe i kaže, ne, jedan put to nije strašno, ma i dva puta desi se svakom. Pa mi smo grešni ljudi, piše u Bibliji da smo grešni ljudi. A kada napraviš greh, djavo tog malog balončića naduva ogroman balon i kaže, ti si najgori, za tebe nema nazad, ovo što si uradio je prešlo svaku granicu, tvoj život je upropašćen, život tvoje dece je upropašćen, tvoj novac, tvoje zdravlje, sve je izgubljeno. To djavo radi. Ljudi, Petar je bio izdajica. Ali odlučio da se okrene Bogu. Juda je bio izdajica, ništa veći od Petra. Ništa veći od Petra ali odlučuje da ga povede i povuče u smrt osuda koji nije želeo da da Bogu. Tuguj. Sasvim je normalno da tuguješ kada napraviš grešku. Nemoj da te sramota, nemoj da ti bude žao sebe. Postoji vreme kada i treba da tuguješ nad sobom, nad svojim gresima. U psalmu 51, David, koji je bio, mogu da kažem, apsolutni primer u ovome, zapisao je sledeće reči. Duh slomljen, to su žrtve Bogu, srce slomljeno i smrvljeno, Bože, nećeš prezreti. Bog uživa kad mu dođemo slomljeni i smrvljeni. Bog uživa kad mu dođemo beznadežni. Jer želi da nam da nadu. Bog ne želi da ti kaže, evo, stoput sam ti rekao. Bog je dobar otac. Dobar otec koji osuđuje greh. Neće se Bog potrpšati po ramenima i reći, ma dobro, nije tako strašno. Ne, strašno je. Moj sin je dao život za taj greh koji ti uradio. Ali ja želim da ti oprostim. Ja želim da te prihvatim. Ja te neću odbaciti. Druga stvar koju treba da radimo kada pogrešimo. Koji je Petar uradio? Sad ste možda biti u šoku kad vidite ovo. Dozvoli da te tvoja kućna grupa ohrabri a jest. Ovi u centar crkvi u svemu vide kućnu grupu. Ljudi, kućna grupa je jedna od svrha naše crkve. Kućna grupa je jedna od svrha postojanja crkve u celom Novom Zavetu. Do drugog Hristovog dolaska mora postojati grupa ljudi sa kojom imaš blizak odnos. To ne može biti crkva od 200, 300, 500, 1000 članova. Evo i ovde, okrenite se, pogledajte koliko nas ovde ima večeras. Skoro da je nemoguće da sa svakim ovde budeš blizak. Zato je ti je potrebna kućna grupa. Zato Isus nije imao 100 apostola, već ih je imao 12. Petar u svoj svoj agoniji, u tuzi, u bolu, u grešci koju je napravio, organizuje svoju kućnu grupu. Prvu kućnu grupu koju vidimo nakon Hristove smrti. Marko 16.10 kaže, Marija je došla na grob, videla da, ne, da je prazan grob i kaže, ona ode i to javi onima koji su bili s njim, sa Isusom, a koji su sada tugovali i plakali. Znači, Marija ih je našla na jednom mestu, apostole, ponovo zajedno. Setite se, dva dana pre toga, u petak, ovo je bila nedelja ujutru, u petak su se svi razbežali, sad su ponovo zajedno. Ljudi, kada prolazite kroz neki promoš u svom životu, kada prolazite kroz neki gre, kroz neku agoniju, najbolji način da prođete kroz to je da imate ljude koji će vam biti podrška. Da imate ljude sa kojima ćete moći da zaplačete. Ljude sa kojima ćete tugovati. Ljude sa kojima ćete se moliti. Kada bol deliš sa drugima, bol se prepolovi. Isto tako kućna grupa je mesto gde možeš svoju radost da deliš sa drugima. Blagoslove, uspehe, pobede. Zašto? Jer kada radost deliš sa drugima, ona se duplira. Kada bol i tugu podeliš, ona se prepolovi. Kada blagoslovi i radost deliš, ona se duplira. Zato je važna kućna grupa. U nedelju posle povodne, u Jovanovom evanđelju, čitam uveče tog prvog dana sedmice, isti dan, kada su učenici bili zajedno, evo ih opet zajedno, a vrata zaključena, bili su u nekoj kući. Zbog strahu od judeje, dođe Isus i stade među njih, pa im reče mir vama. Znate što je interesantno? Oni su bili zajedno i Isus je došao među njih. Ako stojiš sam, ako ti ne treba niko, nemoj da očekuješ ni da će se Isus pojaviti. Sam gospod Isus je rekao, ako dvoje ili troje se u moje ime, ja sam tamo sa njima. Nemoj da očekuješ da će se Isus pojaviti u tvom životu ako ti ne treba kućna grupa, ako ti ne treba zajedništvo s drugim ljudima. Isus je došao tamo gde su bili zajedno. Ovo nije moj pokušaj da uglavim ideju i svrhu kućne grupe u kontekst biblijskog teksta. Ovo je živa istina. Apostoli su bili zajedno na jednom mestu Isus je došao tamo. Ako mi ne verujete, osam dana kasnije, u Jovanu 20. pogledu čitamo, kaže, osam dana kasnije njegovi učenici su opet bili u kući. Opet su bili zajedno. A sa njima i Toma, Isus uđe, iako su vrata bila zaključana, i stade među njih pa im reče, mir vama. Ja viš nekoliko meseci sam deo kućne grupe. Ja mogu da vam kažem da na svakoj kućnoj grupi, kada neko govori neko svoje iskustva, kada se molimo jedni za druge, kada razmišljamo, planiramo šta Bog želi da uradi kroz naše živote, mi čujemo i osetimo Isusov glas i njegov prisustvo. Bog govori jedan kroz drugog. Isus je tu, Isus je među nama. Isus je došao tamo gde su apostoli bili zajedno. Kućna grupa je najbolje mesto gde možeš se pripremiti za nevolju koja će doći u tvoj život. Isto tako kućna grupa nije samo mesto gde dolazimo i tugujemo i plačemo jedni na drugima. To je mesto gde se radujemo jedni s drugim. To je mesto gde slavimo rođendane. To je mesto gde proslavljamo nečije dete upisalo fakultet. To je mesto gde proslavljamo nečije dete popravilo jedinicu mesto gde se radost umnožava. Možda je poruka za tebe večeras. Treba ti kućna grupa. Nije dovoljno da dolaziš nedeljno na službu. Treba ti još prisnije i bliskije porodicu unutar ove crkve. Koje će to hrabriti u sredu, u sred nedelje. Kada najđe problema, ti treba da čekaš do nedelje da se vidiš sa nekim. Treća stvar koju treba da uradimo kada naprimo grešku jeste osloni se na Božju milost. Osloni se na Božju milost. Pripusti se Božjoj milosti. Bog želi da ti pokaže milost. Bog želi da ti da oproštenje. Petar koji je izdao Isusa, Petar koji je tu uradio tri puta u toku nekoliko minuta ili sati maksimum, napisao je dve poslanice u Novom Zavetu. Prva Petrova i pogodit ćete druga Petrova. Prvu Petrovu on počinje ovako. Neka je blagosloven Bog i Otac naše Gospoda Isusa Hrista. Ona je u svom velikom milosrđu, vaskrsenjem Isusa Hrista iz mrtvih, ponovo rodio za živu nadu. Ljudi, ovo je zapisao Petar koji se odrekao Isusa. Šta on ovde kaže? On blagosilja Gospoda. On zahvaljuje Gospodu. Zbog čega? Jer je u svom velikom milosrđu, kroz Hristovu žrtvu, kroz Hristovo vaskrsenje, pozvao nas na več, na večnu nadu. Dao nam veliku nadu. To je naša nada. Bog želi da ti oprosti. Bog želi da te podigne. Bog želi da tvoj haos, da tvoju agoniju, da tvoj najcrnji mrak i slutnje, koje ne možeš ni da zamisliš, koje te pritiskaju, preokrenu u nešto dobro. Možda situacija u kojoj su sad, je situacija beznadežna. Ne postoji nada, ne postoji logičko rešenje, ne postoji nikakva šansa da bilo šta dobro izađe iz ovoga. Seti se ovog stiha. Svojom velikom milosrđu, svojom velikom milošću, kroz Vaskrslog Hrista, Bog ti je dao nadu. Šta god da si uradio, šta god da ti se sprema, postoji nada. isti ovaj Petar, u 1. Petru i 5. poglavlju, u 7. stihu, daje rešenje kako da prihvatimo tu nadu. I kaže, svu svoju brigu prebacite na njega, jer on se brine o vama. Šta treba da uradiš kada si pogrešio? Treba da kažeš, Bože, ja verujem da si ti milostivi Bog koji oprašta. Ja ne mogu da se izgovorim. Ja ne mogu da vratim vreme da izbrišem gluposti koje sam napravio. Reči koje sam izgovorio. Ne mogu apsolutno ništa da uradim što mogu da popravim to. Ali mogu da se prepustim tvoje milosti. I da kažem, Bože, šta god treba da se desi, ja samo želim da budeš uz mene. I za kraj, pet stvari koje Isus radi kada ti ja grešim. Šta Isus radi kada pogrešimo? Isus je rekao, u Lukinom evanđelju, obratio se Petru, pre nego što je Petar pogrešio, pre nego što je napravio glupost. Isus je već sve onapred znao. I on mu se obraća i kaže, Simone, naziva ga njegovim pravim imenom, Simone, vrlo ljubazno, vrlo nežno, onako očinski, bratski, kaže, evo, satana je zatražio da vas prorešeta kao pšenicu. Ali ja sam se molio za tebe da se tvoja vera ne ugazi. A ti, kada se obratiš, učvrsti svoju braću. Isus se moli za tebi i mene. Isus zna sve o tebi i meni. Prva stvar koju Isus radi kada ti ja pogrešimo jeste da nije šokiran. On nije iznenađen. Nijedan tvoj greh ne može te da šokira, Bog. U psalmu 103 David kaže, jer on zna kako smo sazdani. Seće se da smo praha. Bog zna da smo nesavršeni ljudi. Druga stvar koju Isus radi kada ti ja pogrešimo, moli se za nas. Ne znam da li ste ovo znali, ali Isusova misija je da se moli za tebi i mene. Isus ovog trenutka dok sedi na nebeskom prestolu sa svojim ocem, on zastupa tebi i mene. U Jevrejima 7.25 kaže, zato on i može sasvim da spase one koji njegovim posredstvom prilaze Bogu. Jer za uvek živi da za njih posreduje. Bog je tvoj moj posrednik. Ili imaš problem koji je ne nerešen? Ili imaš situaciju koja se tako razvija da ćete pregaziti, da ćete slomiti, da ćete uništiti, da jednostavno nema nade sve godinama što smo sticali, sve godinama što sam gradio, sve ono čemu sam se nadao, sada je na kocki, sada je na ispitu. Sveti se jedne stvari. Bog se moli za tebe. Bog te u ovog trenutku zastupa u molitvi. Treća stvar, kada pogrešimo, Bog i dalje veruje u nas. Bog ne diže ruke od nas i ne kaže, znao sam, ne vredi ništa od ovog danka. Bog se moli za tebi i mene. I treća stvar, Bog veruje u tebi i mene. Bog ne odustaje lako tebi i mene. U poslovicama 24.16 kaže, jer makar pravednik pao i sedam puta, makar i sedam puta napravio grešku, kaže, opet se diže, a opak je obara nesreća. A oni koji nisu pravni, onima kojim ne treba Bog, kad ta će ih susresti nesreća? Kad ta će njiho život potpuno se završiti u agoniji i kolapsu? Ali ne za pravednika. Koliko god da pogrešeš, koliko god da sagrešeš, ako prihvateš Hristovu žrtu, ako prihvateš da u njemu si opravdan, i žao ti zbog tvog greha, Bog će te podići. Bog neće podići ruke od tebe, već će tebe podići i izneti te iz vatre u kojoj si zapao. Četvrta stvar, pokazuje nam milost kada smo pogrešili. Isus je vaskrsao, još uvijek nije otišao na nebo. Pojavio se među apostolima, ali apostoli brzo zaboravljaju stvari. I evo jednog događaja gde su Petar i još dvojica apostola otišli da pecaju. Vratili se na svoje staro zanimanje. Jednostavno rekli, ne vredi, gospoda više nema i vratit ćemo se ono što smo znali ranije da radimo. I volio bi da pročitamo ovaj, malo je duži odlomak, ali bi volio da dobro pogledate ovaj kontekst. Kaže, Isus se posle toga ponovo pokaza svojim učenicima na Tiverijackom moru. A pokazao se ovako, Simon, Petar, Toma zvani blizanac, Natanajl iz Kane Galilejske, Zevedevi sinovi i dva druga učenika bili su zajedno. Znači, gomila njih već. Simon Petar im reče, idem da lovim ribu. To je to. To sam radio ranije nastavić to. Ništa se ne dešava. Vraćam se na pecanje. Pecaroši, nemoj to pogrešno da razumete. A oni mu rekuše, i mi ćemo sa tobom. I izađoše, pa uđoše u čamac, ali te noći ne uloviše ništa. Zamislite ovu agoniju. Ovdje imate apostole koji su bili ribari, koji su bili profesionalci, koje, za koje pecanje nije bio nikakav problem. Celu noć pecaju i ni jedno, ali baš ni jednu ribu da ne upecaju. To mora da ih je ubilo totalnu pojem. Pa čoveče, i ovo što smo ranije radili smo zaboravili. Zar je ceo naš život ovoliko mogo da propadne? A ranu rano ujutru Isus je stajao na obali ali učenici nisu znali da je to on. Prijatelji, reči im Isus. Zapazite kako Isus oslovljava one koji su ga izdali. Oni koji su se, pobe, koji su se razbežali i pobegli od njega. One koji su zaboravili poziv, službu i misiju koju im je dao i vratili se na svoj stari posao. On im ne kaže, alo, bando pokvarena. On im ne kaže grešnici, on im ne kaže izdajice, on kaže prijatelji. To je tvoj i moj Bog, to je naš Gospod. On im kaže prijatelji, reče im Isus, zar nemate ništa za jelo? Nemamo, odgovoriše oni. A on im reče, bacite mrežu sa desne strane čamca i naći ćete. I oni je baciše, ali više nisu mogli da izvuku od mnoštva ribe. Tada onaj učenik koga Isus voleo reče Petru, to je gospod. Kada je čuo da je to gospod, Simon Petar se opasao grtačem jer je bio go i skočio u more. Nemojte ovo ni da zamišljate. Koja je to bila agonija? Koja je, ko je to bila okolnost? On go liša Potpuno van svako konteksta. A ostali učenici stigoše čamcem vukući mrežu sa ribom jer nisu bili daleko od obale, svega oko 200 lakata, oko 100 metara. I kada su pristali uz obalu, ugledaše već pripremljen žar i na njemu ribu i hleb. I Isus im reče, donesite nekoliko riba od ovih koje ste sada ulovili. Tada se Simon Petar popio u čamac i na obalu izvuče mrežu punu velikih riba, 153. Ali iako ih je bilo toliko, mreža se nije pocepala svako ko je ribar zna i svako ko je čito Bibliju zna da Isus kada je prvi put vidio apostolom, krpili mreže. Normalno je bilo da se mreža pocepa. Isus u ovom kontekstu čini još jedno čudo. Prepuna mreža nije pukla. Zašto su ovi detalji važni? Zašto Jovan opisuje sve ove detalje? Hajde da pročitamo do kraja. Kaže Isus, dođi ti do ručkoj, te rečim Isus, i ni jedan od učenika se ne usudi da ga upita ko si ti jer su znali da je to gospod. Tada Isus uze hleb i dade im ga, a isto tako i ribu. Bilo je to treći put da se Isus pokazao svojim učenicima, pošto je vaskrsao iz mrtvih. Treći put. Učenici su odustajali od Isusa i kad su ga videli vaskaslog. Učenici su iznova i iznova padali na istim greškama, rekli bi. Ali Bog je pokazao milost. Evo pitanje za tebe i mene. Kada te neko izneveri, kada te neko izda pred prijateljima, kada te neko ostavi na cedilu, kada te neko okleveta, kada neko zaboravi da te poznaje, jel bi mu napravio doručak? Jel bi ga pozvao na ručak? Jel bi učinio čudo za njega? To je naš Bog. Tako Bog postupa sa nama kada pogrešimo. To je Božja milost i naše greške. Krenimo se tom Bogu. Pogledajmo tog Boga. Bogu si dragocen, Bogu si važan. Ljudi, tri godine života ovi ljudi su bacili. Tri godine života sa Isusom Hristom oni su zaboravili u sekundi. I mislili su, neprvratno, to se više nikad neće desiti. Od nas više ništa neće biti. Evo, ni, ni pecanje nam više ne ide. Možda imaš planove od kojih odustaješ, možda imaš vizije, ideje od kojih si već odustao jer si nesavršen, grešan i jednostavno nisi dostojan toga. Ali jednu stvar nemoj zaboraviti. Tvoje neostvarene snove, tvoje planove koji godinama čekaju, Bog može ispuniti u jednoj sekundi. Bog može u jednoj sekundi promeniti tvoj ceo život. Jeremija u svojoj knjizi plače Jeremijin kaže ne prestaje ljubav gospodnja. Nema kraja njegovoj samilosti. Obnavljuju se svakog jutra. Vernost je tvoja velika. U drugoj Timoteju apostol Pavle kaže ako smo neverni, on ostaje veran jer sam sebe ne može da se odrekne. Drugim rečima, Ti možeš da zaboraviš na Boga, ali On nikada neće zboriti na tebe. Ti možeš da odustaneš od Boga ili da odustaješ svaki dan, ali Bog nikada neće odustati od tebe. Jer je u njegovoj prirodi da se bori za tebe i mene. To je njegova misija, to je njegov cilj da se izbori za tebe i mene. I poslednja stvar, šta Isus radi kada mi pogrešimo? koristi naše greške da izgradi svoju crkvu koristi tvoje i moje greške da izgradi svoju crkvu u Jovanovom evanđelju 21. stih kada Isus doručkovo sa svojim apostolima kaže kada su doručkovali Isus upita Simona Petra Simone sine Jovanov voliš li me više negoovi Da, gospode, odgovori mu Petar, ti znaš da te volim. A Isus mu reče, napasaj moju jagnjad. Onda ga Isus upita po drugi put, Simone, sine Jovanov, voliš li me? Da, gospode, odgovori mu Petar, ti znaš da te volim. Već drugi put isto pitanje. I drugi put Petar odgovara Isuse, ali ti znaš da te volim. A on mu kaže, čuvaj moje ovce. Ko su jagnjad, ko su ovce? To je Božja crkva koja se pripremala da se rodi. Petar, izdajica. Bog želi na njemu. Bog želi njega da upotrebi, da započne svoju crkvu. A onda ga Isus upita treći put, Simone, sine Jovano, voliš li me? A Petar se rastuži što ga je treći put upitao, voliš li me? Pa mu reče, gospode, ti znaš sve i znaš da te volim. A Isus mu reče, napasi moje ovce. Isus nije slučajno pitao Petra tri puta da li ga voli. Isus je ovde dao priliku Petru da se otkupi za svoje tri odricanja njemu. Isus je želo da mu pokaže, Petri, ja ti opraštam. Dajem ti priliku, kao što si mi se tri puta odrekao, da sada tri puta kažeš da me voliš. Da si spreman konačno za misiju, za službu koju ti dajemo. šta si ti? Šta sam ja? Smo bolji od Petra. Smo gori od Petra. Bogu to nije važno. Bogu je važno da želi da te upotrebi. Da želi da na tvojim srušenim gra, ovaj, snovima, na tvojim ruševinama života izgradi nešto novo. Želi da ti da oproštenje i želi da te upotrebi na svoju slavu. Koji imaš promašaj? Koji si to napravio greh? Šta si to uradio loše što te tera da razmišljaš sa mnom je gotovo? Bog želi da ti kaže, nije gotovo, ja želim da te upotrebim. Čitajte dela apostolska. 50 dana. 50 koji dan? Nakon što je Petar se odrekao Isusa. Ne 50 godina ne dve godine, ne šest meseci, nakon 50 dana, manje od dva meseca, taj isti Petar biva odabran od gospoda u sili duha svetoga da izađe i da propoveda i da se taj dan rodi prva hrišćanska crkva. Tri hiljade ljudi se obratilo i tri hiljade ljudi biva, bilo je kršteno. To može da, Bog da uradi. Od takvog grešnika, da na napravi čoveka koji je propovedao i na čiju propoved se 3000 ljudi obratilo. Nemoj da odustaješ. Nemoj da odustaješ od Boga. Nemoj da odustaješ od vere koju ti je dao, od nade koju ti je dao. Jer Bog želi da ti pokaže svoju milost. Ako je upotrebio Petra, upotrebići tebe. To je Božja milost. Hajde da se pomolimo. Gospode, hvala Ti za Tvoje reči večeras i hvala Ti, Gospode, da znamo da i ako grešimo, to nije kraj. I hvala Ti što nam Ti pokazuješ da Tvoja milost je snažnija od naših promašaja. Da Tvoja dobrota, Gospode, je snažnija od osude koje se toliko plašimo. Hvala Ti, Gospode, da ta osuda nije nad nama jer si Ti, Isuse, platio sve. I da, Gospode, treba da se fokusiramo na Tvoju milost. Da nam bude žao kada grešimo. Da, Gospode, se trudimo da ne idemo iz promašaj u promašaj. Već da se okrećemo Tvojoj milosti. Ja Te molim, Bože, da pomogneš svakome od nas večeras koji smo bili ovde. Svakome ko će gledati ovu poruku. Da, Gospode, prepoznaš šta je ono što Mu Ti poručuješ. Da ne odustane, Gospode, od Tebe. Jer Ti ne odustaješ od nas. Da, gospode, ni jedan strah, ni jedna nevolja, ni jedan problem ne zakloni naš vid da vidimo tebe, Hrista, u našem životu koji si pobednik i koji nas možeš provesti kroz svaku patnju. Gospode, hvala ti da u našim promašajima ti ne okrećeš lice od nas, ti ne bežiš od nas, već pružaš ruku da nas izvučeš iz greške u kojoj smo zapali. I, gospode, ja te molim da daš ohrbrenje onima večeras koji su ovdje, kojima je potrebno ohrbrenje. Da daš nadu, gospode, onima koji su izgubili nadu, koji su prestali da veruju i u tebe i u sebe i u oproštenje i tvoju milost i dobrotu. Gospode, molim te da ih oslobodiš od sotoni ne laži, da su nedostojni, da su izgubljeni, da je kasno. Gospode, hvala Ti da si moliš za nas. Hvala Ti da veraš u nas. Hvala Ti da nas podižeš, da nas hrabriš. Hvala Ti da želiš nas ovako nesavršene, da upotrebiš za svoju slavu. Gospode, Ti si nama rekao da idemo i da celom svetu govorimo. Radosnu vest. Iako smo nesavršeni, iako grešimo, iako često puta se osjećamo nespremni, ali ti, Bože, uživaš da upotrebiš nesavršenog čoveka, nesavršenu ženu, nesavršeno dete, da se tvoja slava pokaže. Bože, upotrebi nas. Baš ovakve nesavršene. Velika je tvoja milost i velika je tvoja dobrota, Gospode. I ja te molim da u toj milosti, u toj dobroti odemo večeras odavlje, da govorimo drugim ljudima da ti si nada, da si ti živi Bog koji koristiš naše promaše da izgradiš nešto veličanstveno. Hvala ti, Isuse, hvala ti, duše sveti. Hvala ti, Oče nebeski. Amin.